sve čestitke na ostvarenim prinosima, a čast i zadovoljstvo mi je da pozdravim doktora Vuka Đorđevića sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo Odeljenja za soju. Dobro mi došli, doktore. Dobar dan, bolje vas našli, lijep pozdrav vašim gledalcima. Doktore, ima li zadovoljstva, ima li osmeha, s obzirom da je ova godina, kako kažu, to jest kako vi stručnjaci kažete, za soju bila idealna? Naravno da možemo biti zadovoljni ovogodišnjem rodom soje. Naime, žetva soje je gotovo završena, ostale su još vrlo male površine koje nisu požnjevene. Ono što posebno raduje jesu visoki prinosi koji su naši proizvođači ostvarili. Nadam se da ćemo uspeti da na državnom nivou pređemo tu magičnu granicu od 3 tone po hektaru i da negde se približimo, ako ne i prebacimo 2010. kada smo u državi Srbije imali prosječan prinos od 3,12 tona po hektaru. Svakako da je soj pogodovala ovo vreme, sećamo se svi onih ne tako lepih momenata kao što su majske poplave, ali neko je to iskoristio i kasnije cela vegetacija je bila sa dovoljnim količinama padavina sa jedne strane, s druge strane temperature vazduha nisu bile ekstremne, znači imamo jedno neuobičajeno leto, vlažno, ne toliko toplo i to se upravo rezultiralo, to je upravo rezultiralo visokim... Je li to sve pogodovalo soji kao biljci? Jeste. U njenom toku razvoja? Jeste, to je sve pogodovalo biljci. Upravo soja potiče iz Kine, iz nekih tropskih krajeva, tako da je ova klima nekako, odnosno ova godina je najviše ličila na te neke vremenske uslove koji vladaju u njenoj postojbini. Ono što pored tih vremenskih uslova koji su nam išli na ruku, svakako su tu još i dva bitna faktora koja je bitno pomenuti. To je pre svega sortiment. Svi znaju da naša zemlja Srbija ima, da tako kažem, privilegiju da ima jednu široku lepezu sorti koje su stvarane upravo za ovo područje i ono gde zasluga pripada našim ratarima i proizvođačima, a to je nivo agrotehnike koji je primenjen u ovoj godini na sreću i kao što to uvek biva, greške i ulaganje u agrotehniku nisu toliko vidljiva, znači kako da kažemo dobra godina, to sve negde... Zna da nagradi. Da, zna da nagradi. Međutim, bez obzira ne smemo se opuštati, to je ono gde svi najviše možemo raditi, a to je upravo agrotehnika i povećati ulaganja. Kad pogledamo gospodina Babića koji kaže 2,6 imao 2600 kila po jutru proseka, tu su ene sorte, baš sam razgovarao, divanio sam sa njime što bi rekli, imao je tu dobru agrotehniku, imao je sve što je imao, to su rezultati zavidni? Svakako da su zavidni rezultati. To je veoma lep i rezultat i podatak i ono što mi svakodnevno dobijamo to su informacije sa terena, obično ovi na manjim površinama od nekoliko jutara tu prinosi čak idu i preko 5 tona na pojedinim parcelama, na ovim većim tablama gde se radi o desetinama hektara, tu naravno ne možemo očekivati tako velike, ali i tu se veoma lako ostvaruju prinosi od 4,2, 4,5 čak tone i preko toga. Tako da, upravo smo ove godine imali to sadejstvo tri faktora koje su se lepo poklopila, i agrotehnika i vremenski uslovi i sortiment. I to je ono što je rodilo i što će nas sve nagraditi. Samo još da da Bog da cena bude ona. To je ono na šta, nažalost, mi imamo malo uticaja. Svi znate da je soja berzanska roba, tako da u zavisnosti od trgovine i sojom i ostalim poljoprivrednim proizvodima tu se negde cena formira. Srbija, što se toga tiče, nije izolovano ostrvo na ovom svetu. Naprosto, mi smo deo jedne šire priče i trgovinske, tako da negde cena se upravo na berzi formira. Kad bi se taj četvrti faktor pogodio, gde bi nam bio kraj? Gde bi nam bio kraj, baš tako. Ja predlažem ovde da zastanemo, pošto smo bili do Ade na danu polja, to jest dan soje, tako su ga nazvali, i da čujemo priču od poljoprivrednih proizvođača i od samih organizatora kako je to tamo izgledalo, pa da se vratimo ovde u studiju, jer tiče se baš proizvodnje soje u tom delu Bačke, mada više oni preferiraju gajanju suncokreta, ali kako
nagoveštavaju, sve više i više se seje soja. Prezentacija NS semena na drugom poredu Agrodanu u Adi protekla je u svečarskoj atmosferi, jer objektivno imali smo šta i videti, zabeležiti. Mnogi će reći da je godina bila dobra za soju, što i jeste, ali ipak ne smemo zaboraviti da su godinama sorte NS soje među najprinosnijima, pa tako ove godine ima onih koji su po hektaru sa nekoliko sorti ostvarili i do 5 tona po hektaru. Slična je situacija i u ovom kraju, gde stanuju i rade vredni poljoprivredni proizvođači, sa kojima smo se i danas susreli i razgovarali o ovome o čemu pišemo uvod, dakle o NS sortama i hibridima. Pa danas kao i prošle godine kad smo započeli sa ovim druženjem u Adi, cilj nam je bio da imamo kontakt sa proizvođačima, da podelimo neka iskustva koja su do sada bila što se tiče novosadskih sorti pšenice, suncokreta, evo soje u toku sa žetvom i ima pozitivnih rezultata i to nam je drago. Prinosi su jako dobri, pa čak i u ovome delu Vojvodine, koji inače nije baš toliko tipičan za soju. Tako da ova godina je išla na ruku očigledno soji i kukuruzu. Pa poruka nam je da treba, što se kaže, imati saradnju sa Institutom za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada po raznim aspektima, znači od onoga savjetodavnog dela gde nesebično svi naši stručnjaci su uvek pomagali proizvođačima, bilo koje kompanije da seju kukuruze, pšenice, suncokrete i ostale kulture, a s druge strane sasvim je očigledno da se isplati raditi sa Institutom za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada, zato što sve te sorte i hibridi ekonomski vrlo pristupačni proizvođačima, a s druge strane pokazali su se kao vrlo rodnim i vrlo uspešnim u jednoj ovako neobičnoj godini kao što je ova 2014. godina. Svakako da su najzadovoljniji ljudi iz Otkosa, jer kogod je sejao asortiman NS-a, taj danas zadovoljno trlja ruke. Uostalom, evo nekih akcenata iz razgovora sa ovdašnjim domaćinima, poljoprivrednim proizvođačima. Verujem NS semenima, dobra su to semena, treba da porade još njihovi stručnjaci. Malo je bilo zastoje u tom njihovom razvoju, međutim treba i da se više ljudi upoznaju sa savremenom tehnologijom, agrotehnikom, zaštitom, da bi se ostvarili maksimalni prinosi. Prema tome, treba da odaberemo prava semena, nisu ni kod jedne semenske kuće sve sorte i hibride u prvom planu, treba da odaberemo najbolje i bit će i dobrih rezultata. Da, ja proizvodim NS sorte što se tiče branja za da se smesti u čardak, imam vertikalni koš, jako dobro suši kukuruz. Pa ja Zenit, već 6 godine samo Zenit sejem, novosadska sorta, jako sam zadovoljan, za branje izuzeta je. Ona gusti naredovan, sad iduće nedelje treba da oberemo, jako je lepo razvijao, puno agrotehniku sam za njega dao i samo jedino što mi smeta cena, ali pošto smestim u čardak, čekat ću adekvatnu cenu. Što se tiče pšenice, jako sam zadovoljan sa S40, ove godine ću nastaviti to da sejem, prinos je dao preko 4 tona po jutru. Saradnja je jako dobra, seme preko Tisa zadruge, Zemiradničke zadruge, Bačko Petrovo selo kupim i saradnja je jako dobar sa zadrugom. Pa imali smo suncokreta, NS semena, dobri su bili, mogu da kažem da su dali solidne rezultate, tako da sve u svemu solidan rezultat je bio i NS semena. Sa dobrom obradom, sa dobrim tehnologijom, sa svim živim proizvodnjom, mislim da mogu da postignu i da budu u korak sa drugim sortama. I što se tiče soje, super prinosi, što se tiče kukuruza, isto tako dobri prinosi, što se tiče novosadskih hibrida. Kod pšenica je bilo, kažem, šareno, baš zbog toga što poneke sorte su, pošto su, je nas je iznenadila ta rđa lisna, rđa žuta, rđa, pa nisu ljudi još navikli da tretiraju protiv fungicidima, tako da iduće godine i nadalje morat će da se primenjuje strogo zaštita od bolesti da bi se postigli maksimalni prinosi.
ono što je potencijal novosadskih sorti i hibrida. Dovoljno je sve ovo videti pa zaključiti da NS seme soje rodilo kao nikada do sada i da je to garant prosperiteta Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, baš kao što će biti i kukuruz, ali i pšenica, o kojoj ćemo nešto kasnije dobro izvestiti. Da zaključim, svi učesnici na Agrodanu u Adi imali su priliku da vide i mašine u radu, da se upoznaju sa još mnogo toga, jer domaćin je pokazao svu ozbiljnost samom činjenicom da je okupio veliki broj ljudi. Na kraju jedna čestitka i sa naše strane, jer bio je to pravi dan, dan na kojem smo svi zajedno uživali, radujući se našem brendu NS Semenu. Videli ste kako je bilo u Adi. Doktore, ovo koriste priliku uvek da ovako odete do poljoprivrednih proizvođača. Kada čujete ovakve komentare, kada čujete sve to, mislim da je to jedan najbolji dokaz i za vaš rad i priznanje i sve ono što vas čini srećnim, čini mi se zadovoljnim. Jeste, naš institut puno polaže upravo na kontaktu i da taj poslednji korisnik našeg semena, odnosno taj seljak Power, bude zadovoljan, i upravo su to, da kako kažemo, najlepši momenti u našem celom poslu. Upravo to kada Power može da, kada dobro rodi, kada se iskaže pun potencijal i našeg rada kao instituta i njegov rad koji je uložio u to, i nadamo se da će sve to biti na obostrano zadovoljstvo i okićeno dobrom cenom. Da. Od ovog trenutka vidjet ćete broj telefona koji će biti ispisan na ekranu. Ukoliko imate pitanja za doktora Đorđevića, iskoristite priliku. Nadam se da ćemo odgovoriti na sve ono što vas zanima u toku razgovora o proizvodnji soje. Kad uzmemo regionalno, jeste vodili računa gde se najviše dobilo soje? Gde je najviše onako rodilo? Sakupljate podatke, sigurno. Jeste, još uvek je sakupljanje podataka i obrada podataka u toku, tako da nemamo neke, kako da kažem, precizne podatke, ali ono što mogu da najavim sada jeste da ćemo tokom seminara agronoma koji će biti na Zlatiboru svakako govoriti o tome, i upravo jedna tema koja će biti posvećena soji će biti upravo rejonizacija našeg sortimenta, i upravo će tu biti odgovor na to vaše pitanje gde soja najbolje rađa u Vojvodini. Halo! Dobro veče. Dobro veče. Ima jedno pitanje za doktora. Izvolite. Na Danu polja sam zapazio jednu sortu kaća. Da će se ona moći nabaviti za setu 2015. makar za probu nešto? Hvala. Hvala što nas gledate. Drago mi je da vam se ova sorta dopada. Pomalo je neuobičajeno da sorta iz 3.0 grupe zrenja nekome zapadne za oko, ali to je nova sorta i bit će po prvi put za setvu naredne godine. Znači, to je sorta ultra kratke vegetacije. A što znači to 3.0 grupe zrenja? Ultra kratka vegetacija. Koji je to period? To su recimo sorte koje imaju vegetaciju do 105 dana, odnosno one se seju obično kao postrno, gde je obavezno naravno navodnjavanje. Međutim, ono što sam ja primetio poslednjih godina, te sorte i rane vegetacije postaju sve popularnije i za redovnu setvu, kada ljudi naprosto hoće u avgustu mesecu da skinu soju i da uhvate još uvek onu visoku cenu koja je uobičajeno tada u avgustu, tako da iz tog ekonomskog interesa, iako svi to dobro znamo da što je kraća vegetacija, to je negde i manji potencijal za rodnost, to su naprosto neke prirodne zakonitosti protiv kojih ne možemo, ali vidim da se ljudi često odlučuju da upravo u redovnom roku setve idu sa tim ranim sortama i negde kroz cenu se kompenzuje i ta neka manja potencija. Taj umanjeni prinos koji bude. Da. Šta je s ovim drugim sortimentom koji je bio? Recimo Maximus, Venera, Rubin, sve su neke koje spominjem još. Da, koje su udarne, koje su bile, jeste, čini mi koje se. Koje su tu i koje... Pa, nakako da kažem, to je neki naš aktuelni sortiment i naši proizvođači ga vrlo dobro znaju, i to je negde oprobano i svi već imaju iskustvo
iskustva sa tim. Ono što je kod nas karakteristično jeste upravo ta široka paleta. Mi vi dobro znate da mi dalje imamo i Balkan i Vojvođanku, znači sorte koje se već 20 i više godina gaje kod nas i naravno da ćemo imati tih semena dok god ih vi tražite, ali naprosto i neki naša uloga je da vas edukujemo i da vas nekako privolimo da probate i te nove sorte koje su svakako prinosnije, koje imaju niz nekih drugih povoljnih osobina. Meni je bitno, kad kaže poljoprivredni primjer, meni je bitno da je ona na vagi teška. To je najbitnije kod svake sorte. koliko tu vodite računa? To je najbitniji i osnovni kriterijum prilikom selekcije, upravo jeste prinos i jeste rodnost. Ono što u čemu ćemo u nekom narednom periodu u budućnosti morati da obratimo pažnju, ne mi samo kao institut, nego i naši poljoprivredni proizvođači, jeste taj kvalitet, jer sve više i više će se tražiti kvalitet. Odnosno, počet će polako da se diferenciraju stvari, odnosno postoje tržišta koje zahtevaju tačno određene karakteristike zrna. To je pre svega od boje, semenjače, sadržaja proteina i niz nekih drugih karakteristika. I upravo to što je Evropa sve više i više zainteresovana za proizvodnju soje, ja verujem da će se u budućnosti pojaviti i tražnja, a s druge strane naši proizvođači ne sumnjam da će moći da ispune i najstrože zahteve tako probirljivih kupaca. Kad pominjete kupce, ja sad prelazim i na neke gubitke koji se dešavaju kod soje. To je prilikom žetve, to su oni niski spratovi gde nije ravan teren pa kombajn kad ide. Koliko tu gubimo? Da li radite na tome da se malo podigne od zemlje, što bi rekli, te mahune, te najniži spratovi koji su? Jeste. Da li može da se radi na tome? Može da se radi i to je uvek jedan od kriterijuma prilikom selekcije sorte, znači visina najniže mahune, ali kada pričamo o žetvenim gubicima, tu upravo dolazi do izražaja agrotehnika. Znači, o žetvenim gubicima ne mislimo u septembru mesecu, nego u oktobru mesecu, počevši od oranja, pa na proleće predsetvene pripreme, setve i gustine, tako da ono što izgubimo u septembru je samo posledica tih pojedinih propusta u agrotehnici. Visina prve mahune pre svega zavisi od gustine useva. Ako je suviše redak usev, onda se ta mahuna spušta niže i suprotno, ako je gušći usev, mahuna, ta najniža mahuna ide gore. Tako da, naravno, neravan teren i tip kombajna utiče isto na žetvene gubitke. Tako da, u principu, kada govorimo o žetvenim gubicima, mi smo pre jedno par godina radili istraživanje baš upravo što se tiče žetvenih gubitaka, obišli smo jedno stotinak nekih parcela, merili, išli iza kombajna. Ne postoji parcela gde nema žetvenih gubitaka. Znači nema... Naprosto da. To je znači od rada vitla do... Naprosto uvek se 1% mora prosuti. Odnosno, mi naprosto nismo našli niko ko nije prosuo ni jedno zrno. S druge strane, bilo je proizvođača koji su i na osnovu procenjenog prinosa i preko 20% roda gubili upravo zbog loše žetve, zbog loše podešenog kombajna, neprilagođene brzine, loše agrotehnike, loše pripremljenog zemljišta. Tako da to je vrhunac proizvodnje soje, ta žetva i žetvene gubici će upravo pokazati sve ono što smo radili tokom cele godine. Soja i zaštita. Imao sam prilike da vidim dosta čista polja pod sojom, ali imao sam prilike gde jednostavno u njive nije moglo da se uđe od korova. Jeste. Što se tiče zaštite od korova, i mislim da su to naši proizvođači svesni toga da je to ključni momenat u proizvodnji soje, počevši od samog tog hemijskog suzbijanja i bez obzira što je ova godina bila pogodna za soju, istovremeno je bila pogodna i za korove, mislim da je većina proizvođača dobro uradila zaštitu. Naravno, uvek postoje i loši primjeri kada se to ne uredi kako treba.
Onda tu nema ni prinosa. Naravno da nema ni prinosa. Slabiji su, ima nešto, ali ima, nije to to što... Slabiji su, korovi mogu da odnesu i više od pola, ovaj, više od pola prinosa. Ono što i ove godine eventualno je na pojedinim parcelama bio problem jesu ti efemerni korovi koji su se kasnije nakon zatvaranja redova javili. Međutim, mi smo i dalje negde zadovoljni zato što kod nas postoji jedna, ajde da kažemo, pristojna paleta preparata za hemijsko suzbijanje korova, odnosno herbicida. Međutim, kada pričamo o korovima, ne smemo se osloniti isključivo na hemiju, znači hemijske mere borbe protiv korova su samo jedan vid, moramo voditi računa, znači, o higijeni parcela, počevši od plodoreda i sve što spada u to. Znači, naprosto moramo kompletno pristupiti tom problemu. Postavlja se pitanje onda i proizvodnja semenske soje. Kakva je situacija bila? Pa, mi, kako da kažem, uvek delimo sudbinu kao i svi ostali proizvođači u Srbiji. Ono što za sada nam govore podaci jeste da su prinosi dobri, da su kvaliteti dobri i naprosto ne očekujemo veće probleme u snabdevanju semena za narednu godinu. Kad se pita seme, onda tu je klijavost, tu je kvalitet semena, jeste, tu su sve ono jeste, što... Još uvek je rano govoriti. Ovo da, su, znam, ali ovo čisto su tek onako, prvi pokazatelji, kako da kažemo, onako su preliminarni, dobri. Preliminarni podaci koje imamo. Pričat ćemo o tome i naravno. Pričat ćemo naravno kad dođe vreme, kad se svi podaci sakupe, kad se lepo obrade, kad budemo imali punu informaciju, ali nekako što se samog semena tiče, pogotovo ovih novih sorti, mislim da naši proizvođači ne trebaju da brinu oko toga, bit će dovoljnih količina semena. Koliko je bilo sorata u ponudi ove godine? Sad ste me uhvatili, ali mi uvek imamo široku paletu, počevši od 3.0, evo tu je ta nova kaća. Ono što mogu da najavim za sledeću godinu, da ćemo imati 4 nove sorte, upravo je to jedna od tih je kaća. Zatim bit će NS Princeza, NS Fantast i NS Apollo. To su četiri sorte koje ćemo imati u manjem, kao i svaku novu sortu, u manjim količinama, ali ajde da ostavimo priču o sortama za februar mesec. Da. Koliko će soja doprineti sada još većem sejanju? Ova kultura čini mi se da će u narednom periodu biti hit, jer ove godine već vidim kod razvoja, kod poljoprivrednih proizvođača, kažu da će sledeće godine i na uštrb kralja polja, kraljica polja šećerna repa polako već tone, neće biti više kraljica, da će soja zauzimati sve više i više mesta. Da li ste optimista po tom pitanju i da li volite to što će desiti? Pa, s jedne strane jesam optimista zato što se bavim sojom i uvek mi je, uvek nama godi kada ljudi nalaze interes da seju soju, a s druge strane, imajući u vidu kolike su naše površine, koliko je naše obradivo zemljište, nekako se pribojavam da će upravo zbog toga ekonomskog momenta agronomska praksa krenuti da trbe, odnosno da će sve češće ići soja na soju. Zašto to mislite? Zašto ne bude recimo na uštrb kukuruza, zašto ne bude na uštrb šećerne repe, na uštrb nekako? Da li može da probijemo magičnu cifru sledećeg godina 200.000 hektara? Pa, kako da kažem, ja bih negde voleo, ali vidjet ćemo. Sve su predispozicije da će soja biti popularna za setvu i sledeće godine. Ali ono gde moramo voditi računa jeste upravo plodored. Vi mislite da kukuruz neće toliko pasti, da će kukuruz malo pasti, ja nekako nisam ubeđen u to, ali dobro, vidjet ćemo šta će biti. Kažem u razgovoru sa poljoprivrednim proizvođačima, na osnovu njihovog utiska, na osnovu njihovog utiska i njihovog opredeljenja, jer u narednom periodu svi kažu da, soja mi ove godine bolje sa sojom nego sa kukuruzom, jer u jednom trenutku finansijski je finansijski efekat bolji. Jeste, pa onda sve se to dešava, znači, ali možda se desi to zbog plodosmene, zbog svega toga da se i napravi nešto, da bude soja u monokulturi i tako. Jeste finansijski efekat, kako da kažemo, negde tu i najbitnije, jer svi mi živimo od te poljoprivrede i od toga koliko će roditi, ali moramo delovati preventivno i moramo obraćati pažnju na sve te, na sve te stvari. Znači, ne smemo zarad profita iseći granu na kojoj sedimo. Da li je soja, za kraj mi recite,
srpska šansa, što bi rekli, u toj ujedinjenoj Evropi, jer ona traži non-GMO. Dunav soja, ta grupacija je dosta zainteresovana za srpsku soju. Jeste, svakako je Srbija jedan od najvećih proizvođača soje i upravo je to neka i naša izvozna šansa da ponudimo to Evropi taj naš proizvod, i već smo mi u Evropi prepoznatljivi kao proizvođači ne GMO soje. Postoje razne kompanije koje ovde već rade i su zadovoljni upravo i rezultatima i tim sortimentom koji imaju i upravo održavanjem tog ne GMO. Još ovo pitanje, znači ostalo još malo, da li utiče na gubitke ovo što je ostalo par hiljada hektara ili par koliko je ostalo, znači nepožnjevene soje, što pre skinuti, znači? Što pre, zavisnosti od rokova setve, to su verovatno proizvođači koji su kasno sejali i koji znamo i svi kakvo nam je bilo proleće. Za sad idu ti neki lepi dani, znači kod žetve soje znate i sami, gledajte vlagu zrna, i kada ona dođe nemojte da vas list prevari. To se često ove godine dešava da ostane zelen list, a mahuna je zrela, tako da gledajte u mahunu, i kada vlaga padne ispod 14% ulazite sa kombajnima. Što preskidajte. Što preskidajte, da. No, hvala doktore što ste bili gost. Hvala i vama.